Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblakovića, moj današnji sagovornik je profesor Dragan Novković. Dragane, dobro mi došao. Hvala ti, Nemanja, bolje te našao. Evo, sada pravimo mali otklon od aktualnih tema, nećemo se doticati ni Ukrajine, ni ovih globalnih previranja, ali mogli bi do onog što je na neki način izazvalo sve to, a to je zapravo destrukcija koja kreće od jedinice porodice. Pa kako uopšte danas vidiš porodicu kao zajednicu, ako se uopšte može koristiti više reč zajednice u tom kontekstu? Porodica po onim sociološkim definicijama jeste, kako se to kaže, osnovna ćelija društva, ali isto tako činjenica da je porodica u velikom problemu, u velikoj krizi. Mislim, mi smo danas svedoci, naše generacije koje trenutno žive su svedoci globalne krize, kako se to zove, u svim segmentima postojanja društva. A porodica jeste ugrožena, porodica verovatno jeste na mnogo nivoa i među prvim žrtvama ovoga što je današnja kriza, a cela ta priča sa porodicom zapravo seže i poklapa se i koincidira sa različitim, kako da kažem, tokovima koji su vezani za proteklih verovatno stotinak godina, ako kada vraćamo film unazad, tako nam se barem sada čini da je koren svih naših problema, barem u onom smislu vidljivosti, jer koren ima svoj nevidljivi deo, a nekako iznad zemlje postoji neki vidljivi deo, taj vidljivi deo negde seže unazad nekih stotinak godina i tu negde jesu počeli problemi, a kulminacija svega na zapadu zapravo kreće nakon Drugog svetskog rata, odnosno taj neki, kako da kažem, tok u kojem porodica postaje veoma ugrožena, a kod nas, na ovim našim prostorima, sve to sa raspadom Jugoslavije zapravo postaje i kod nas aktuelno i porodica tamo negde od početka 90. godina upada u velike probleme i danas se definitivno nalazi u krizi, a gde je kriza u porodici, tu je kriza u pojedincu, kriza u školi, sve se to širi na društvo i onda smo danas tu gde jesmo, zapravo onda smo danas tu gde jesmo. Da, danas se porodica zapravo sve češće koristi kada govorimo o nekom biznisu ili o zapošljavanju, pa kažemo porodični biznis, nema više porodični posao, ili kažemo nemoj da se brineš za to radno mesto, imamo mi nekog rođaka, nismo ga pozvali do duše dve godine, ali sada je vreme da ga pitamo kako si i kolike su ti ingerencije. Jeste, i one mafijaške porodice, one su isto čuvene, dakle, porodica se drži i tako dalje. Dobro, to sve jesu te neke sociološke komponente porodice koje jesu bitne, ali isto tako činjenica da ono u čemu je porodica najbitnije je da porodica dočekuje novo biće koje se stvara na ovoj planeti. I ta novo biće se pojavljaju svaki dan, podatak je da na ovoj našoj planeti 4 bebe u svakoj sekundi se pojave. To je neki podatak od pre nekoliko godina, vjerojatno je to sada još više, dakle to je jedan proces koji je tako nezaustavljiv, koji se konstantno dešava, a ono što dočekuje to dete u smislu emotivnog okruženja i informacija koje dočekuju to dete zapravo jeste ono što određuje u šta će se to dete pretvoriti. I mi danas kada pričamo o tome da je ova planeta i naše društvo puno ovakvih ljudi, onakvih ljudi, da mi imamo problema, da nas vode ovakvi ili onakvi ili da ne znam šta se sve tu dešava, tako, zapravo jeste, koren svega toga jeste u porodici. I ja mislim da svako ko iole promišlja o svemu tome da mu je to potpuno jasno. U krajnjem slučaju, sve što mi kao ljudi promišljamo i problemi sa kojima se suočavamo, ako smo malo pošteni prema sebi, zapravo se svodi na probleme u porodici. U primarnoj porodici, to su odnosi sa roditeljima, i u onome što su te aktualne porodice kada ljudi odrastu, to su ono kada ljudi postaju roditelji, pa oni imaju svoju decu. Vrlo brzo ljudi upadaju u velike probleme u roditeljstvu i u tom smislu onda sve to bude džabe, zapravo. Sve bude džabe, sve što ljudi rade, sve što ljudi postignu, ja mislim da kogod ne laže sebe, ono, ko previše ne laže sebe, zapravo jasno mu je da šta god uradiš i ostvariš u životu, ukoliko u porodičnom nekom smislu nisi miran i postavljen kako treba i ukoliko tu nisu odnosi kako treba, to zapravo sve nema previše smisla. Zapravo nema previše smisla. I to je ono sa čime se danas masovno suočavamo. Problem u porodici jeste ključni problem. Ključni problem. Ide problem pojedinca, znači to nije sporno, ali problem pojedinca je neodvojiv od problema porodice. To je. Eto, sada si otvorio nekoliko zanimljivih pitanja. Za početak ću se bazirati na onom što si rekao, to je na našoj planeti u svakoj sekundi dođu na sve 4 nova bića i ako tu decu tretiramo baš kao našu planetu, onda to i nije neko najbolje okruženje i najbolji preduslov za odrastanje. Pa, ali opet, dete kada se pojavi, znači ono što je, pričamo u proseku, znači ima sad ekstremnih slučajeva na sve strane, ali ono što se u proseku dešava je da to dete
svet oko sebe saznaje preko svoje porodice, preko majke, preko oca, preko sad tu neke primarne porodice, braće, sestara i tako dalje, te u tom smislu opet kažem ono informacija i emotivno okruženje koje ga u tom smislu čekaju i ono što se oko njega nalazi u prvoj godini, u prve tri godine, zaključno sa prvih 7 godina života, jeste ono što to dete određuje i njegov odnos prema svemu, prema planeti, ovo što svi kukamo, kakva nam je planeta, uništavamo planetu i tako dalje, odnos prema društvu i prema svemu. Tako da sada hoću prosto da kažem da se postavlja pitanje, dakle, konstatovanje problema je jedna stvar, mislim da nam je svima jasno, kaže, kriza je svuda, kriza je u porodici, znači to ništa nije sporno, ali verovatno je pitanje, a šta sad sa tim? Znači, a šta sad? Šta sada radimo sa svim tim? To je znači sada prosto neko pitanje i ono što prosto jeste lepo je što postoje ljudi koji se time bave, postoje ljudi koji se time bave i na mnogo načina postoje ljudi koji se time bave. Ono što se desilo zapravo 90. godina 20. veka, znači prošlog veka, kod nas je došlo do raspada sistema, kod nas u našem društvu je funkcionisalo nešto što se zove tradicionalna porodica. Tradicionalna porodica je podrazumevala da se zna ko kosi, a ko vodu nosi. Roditelji su prosto, kako to da kažem, donosili ključne odluke. Znalo se da dete mora da sluša. Osnovna vaspitna poluga, sad dolazimo do pojma vaspitanje, je li tako? Znači, vaspitanje, lepa srpska reč. Dakle, vaspitanje, osnovna poluga u vaspitanju je bila nekakva blaga prinuda, što bi trebalo da znači da, eto, ako nisi danas uradio to što treba, uveče će te sačekati možda nešto, ili ako ti ja kažem, idi uradi to, i ako ne uradiš to, znaš da će se desiti nešto, da li je to nešto po guzi ili ovako, onako, i na taj način se postavljali odnosi, i to je nekako funkcionisalo. A onda je prosto 90. godina, ja se stalno vraćam na te 90. godine, zato što to jeste funkcionisalo, škola je funkcionisala na sličan način, prosto deca su se slala u školu, znalo se šta ih u školi čeka, učitelj koji prosto ima autoritet, tu se sad pojavljuje reč autoritet, dakle to je bila klasična autoritarna tradicionalna porodica koja je stvarala relativno srećne i zadovoljne ljude koji su imali relativno dobar odnos prema svetu, prema okruženju i na taj način smo funkcionisali. To jeste bilo vreme u kojem nismo previše možda razmišljali o svim tim stvarima, jer se nismo suočavali sa problemima sa kojima se suočavamo danas. Ono što se dešava 90. godina sa raspadom zemlje, sa ulaskom u krizu, finansijsku, materijalnu, zapravo jeste i kriza porodice u tom smislu da sa zapada sada dolaze trendovi u kojima decu, ako mislite da vaspitavate, ne smete više da koristite prinudu. I to je sada i zakonom, prosto tako da kažem, određeno. Dakle, roditelji ne smeju na taj način da utiču na svoje dete i to je potpuno u redu. Zaista je glupo neko biće koje je slabije, koje je došlo tu, je li tako, da bi ga mi izveli na pravi put, da se prema njemu ponašamo na taj način, ali su onda roditelji došli u pitanje, a šta ja radim? Kako ja zapravo mogu da moje dete vaspitavam? Zato što u čemu god, šta god da radite u životu, vi zapravo koristite nekakve metode, nekakve metodologije, nekakve poluge, je li tako? Te u tom smislu postoje i metode vaspitanja. Kad kažem metode vaspitanja, prosto postoje neke stvari koje možete da radite. I sad je vrlo interesantno, zato što kad čovjek ne razmišlja previše o tome, možete učiniti da je to komplikovana stvar. A zapravo nije, zapravo nije. I sada se zapravo, ajde ovako ću da kažem, ja bih možda mogao ovu priču malo istorijski da postavim. I ono što je lepo je da je ova priča potpuno vezana za našu zemlju, za Srbiju, priča koju hoću zapravo da ispričam. A ime koje je tu u korenu cele te priče je ime profesora Petra Savića, pokojnog čoveka, koji je rođen početkom 20. veka i koji je bio učitelj u srpskim selima oko Užica, tamo negde u centralnoj Srbiji, je li tako? I koji je u periodu između dva svetska rata, radeći sa decom u tom periodu, znači on je uočio da nešto nije u redu sa školom. Da nešto nije u redu sa školom. Danas, kad se kaže da nešto nije u redu sa školom, porodicom, sa bilo čim, to je opšte mesto. Međutim, uočiti da nešto nije u redu sa školom u tom periodu, to je bilo poprilično napredno, tako da kažem. Dolazi drugi svetski rat, čovjek drugi svetski rat provodi u zarobljeništvu i u svojoj glavi, znači u tim surovim uslovima kojima je bio, on izlazi iz drugog svetskog rata sa potpuno formiranim konceptom nečega što se zove nova škola. Dakle, čovjek je potpuno razradio rešenje na koji način bi zapravo škola mogla i trebala da funkcioniše, da bi bila efikasna i da bi to imalo smisla. Jer mi se danas zapravo suočavamo sa besmislom. Sa besmislom u svim segmentima. Besmislene su, kako to da kažem, manje više sve aktivnosti koje sprovodimo. Na mnogo nivova. Činjenica da danas društvo generalno tretira kao konzumere, kao potrošače, od toga pa nadalje, do onoga što su odnosi u porodici, u školi, sve je izvor problema. Znači, izvor problema je patnje, tako da kažem.
A onda sada, ja se prezivam Novković, zovem se Dragan, moja majka pokojna Milica Novković je bila 70. godina mlad prosvetni radnik koji je naišao na Petra Savića. Petar Savić je kao čovjek koji je bio pedagog, dakle čovjek profesor pedagogije, je pokušavao da koncept nove škole nekako u tada socijalističkoj Jugoslaviji i Srbiji da nekako ponudi da kaže mogli bi škole bolje da organizujemo, sve bi to moglo bolje da funkcioniše. Međutim, uvek je kao i uvek kada su te stvari koje zapravo nose rešenje sa sobom, bio je guran, skrajnut od onoga što je mainstream nauka, mainstream pedagogija. I moja majka nailazi na njega negde 70. godina kao mlad profesor književnosti i prosto shvata ono što on priča i način na koji on formira praktično, način na koji on postavlja školski sistem i počinje da radi po toj metodologiji. I sad ta priča o metodologiji škole postoji, šta se tu zapravo radi i dešava, možda da ne ulazim sada u te detalje, ali je poenta da je ona 90. godina kada je napustila školu, otvorila privatno obdanište i shvatila da je problem škole potpuno neodvojiv od problema porodice. Vi ne možete danas da rešavate problem škole ukoliko ne rešavate problem porodice. To je potpuno nemoguće. A onda kada razmišljate šta je problem porodice, dolazite do toga šta su zapravo odnosi u porodici, a odnosi u porodici se zapravo svode na svega pet modela koje ljudi primenjuju u vaspitanju dece. Prvi model je takozvana prinuda, a to je to, ako ne uradiš, ja ću tebe, i to smo rekli da je sada, kako da kažem, zapravo zabranjeno, a ono što je ponuđeno sa zapada kao alternativa, i to je ono što je ušlo u našu porodicu 90-ih, je nešto što se zove pozitivno uslovljavanje. Ajde, sine, molim te, to uradi, a ja ću ti kupiti čokoladu. I to ovako zvuči benigno, zvuči bezazleno, zvuči sada bolje nego hajde to uradi, razbit ću ti zube ako ne uradiš, je li okej, a ovako ću da ti kupim čokoladu. Pa to je možda lepše, tako smo svi nekako srećni. Ali je pitanje šta je veća motivacija? Pa pitanje je motivacije i pitanje je rezultata. Da se razumemo, apsolutno ne da ne propagiram, nego mislim da je potpuno katastrofalno da se deca vaspitavaju štapom. To je štap i šargarepa, mislim, kako da kažem, Zapad realno ne nudi ništa drugo u svim nastupima svojim prema svim oblicima života i pojavnosti u društvu zapravo nudi ista rešenja, a to je štap ili šargarepa. Pa ili me slušaš pa ćeš dobiti štap, ili me, odnosno ne slušaš, dobit ćeš štap, ili me malo poslušaš pa ćeš dobiti šargarepu. Ali ono što je rezultat načina tog vaspitanja dece zapravo jeste otuđenje od manje više svega. Zato što tog trenutka zapravo dete prestaje da radi i da se bavi onim čime se bavi, šta god da je to, iz izvorne potrebe da nešto radi, da uči, da jede. Daću ti klasičan primer. Znači, klasičan primer kako se deca danas, pa neću da kažem upropaštavaju, ali da, na tom nivou je, znači tu roditelji padaju vrlo lako, u prvi 6 meseci života. To je problem ishrane. Znači, roditelji nemaju poverenja u svoje dete, negde su čuli da dete treba da se uobročava, da svakih, ne znam, na 3, 4, 5 sati mora da jede. Dete ima svoje očuvane instinkte, u kontaktu je sa izvorom, u kontaktu je sa izvorom. To je isto, kako da kažem, polazište. Dete kada se rađa, zapravo je mnogo bliže izvoru, kada kažem mnogo bliže izvoru, mnogo je povezanije sa suštinom svoga bića, pa ako sada o tome, ako pričamo o ishrani, onda je i mnogo povezanije sa, kako to, šta se to kaže, sa tim nekim, kako se to kaže, osjećajem gladi, instinktom gladi, sad ne znam tačno koja je prava reč. Za razliku od nas ljudi koji jedemo iz raznoraznih razloga, zato što smo nervozni, zato što nam je dosadno, zato što mislimo da treba da jedemo, zato što nemamo drugu ideju i tako dalje. Dete prosto nema taj problem, dete jede onda kad mu se jede. Međutim, roditelj ima problem u tom smislu da ono misli da bi dete trebalo da jede. A dete recimo neće da jede, onda su tu problemi, pa ga jure okolo, pa ovako, onako. Ne znam koliko ste svesni toga, ali danas se to najčešće završava tako što se detetu stavi mobilni telefon na sto i onda se kaže, aj sad ti jedi, dete gleda u taj mobilni telefon, potpuno je odsutno, žvaće tu hranu koju mu se ubacuje u usta i vi ste dobili da dete sa nekoliko meseci postaje praktično otuđeno od svog instinkta gladi. I onda recimo ulazi u nekakve već sada zdravstvene probleme i tako dalje. Deca koja imaju očuvani nagon za održanje svojih primarnih instinkta ulaze u nešto što je, kako to da kažem, otpor. Otpor. A taj otpor onda roditelji tumače kao otpor njemu kao autoritetu, dolazi onda do toga da se
do sukoba sa decom, do nekakvih slamanja tih otpora, do problema i vrlo brzo zapravo dolazi do suštinskih problema u porodici. A ono što hoću da kažem da je to što je preporuka sa zapada, bilo, kad kažem sa zapada zapravo ne mislim ništa loše, mislim zapad, zapad je strana sveta, je li tako, istog zapad. Ali ono što je činjenica je da smo mi se kao društvo otvorili potpuno 90. godina onome što je uticaj tog zapada, zapadne filozofije, zapadne pedagogije, zapadnog sistema vaspitanja i u tom smislu je došli do toga da je pozitivno uslovljavanje ponuđeno kao, šargarepa je ponuđena kao zamena za štap. I rečeno je, nikakav štap više ne sme da postoji u porodici, dajte detetu šargarepu. To je, kako da kažem, put koji vodi do sigurnog otuđenja. Zato što, znači, još se jednom vraćam na to. Dakle, motivacija za rad, motivacija za bilo šta, za jelo, za učenje, za igranje, za bilo šta, više nije ono što je izvorna motivacija deteta, a svako dete ima izvornu motivaciju i da raste i razvije se i uči, nego nagrada. Nagrada. I time se praktično formira jedan idealan konzument koji prosto 40. godina nakon drugog svjetskog rata na Yale univerzitetu postoje ti filmovi, znači rađeni su eksperimenti sa pacovima. To su klasični eksperimenti, ima to da se vidi po internetu, gdje su oni puštali pacove kroz lavirinte, onda tamo na jednom kraju lavirinta, ako ga savlada, oni ga peckaju strujom, na drugom kraju lavirinta mu daju da jede i oni su prosto došli do zaključka da u zavisnosti sad od situacije, kakav je pacov, koja je generacija i tako dalje, nekad ga treba malo poguzi, a nekad mu treba dati nagradu i to je način na koji se praktično pacovi teraju da uče. A onda je ono što je urađeno zapravo ista ta logika je prebačena na decu, tako da mi zapravo našu decu dresiramo. Znači, nema više vaspitanja, nego ima dresure. Zapravo se radi o dresuri. Treći sistem, pošto ja sam rekao da ima pet načina na koji roditelji praktično pristupaju svojoj deci. Rekao sam prinuda, rekao sam pozitivno uslovljavanje, to je to, uradi, molim te, pa ćeš dobiti to, pa onda dete radi zbog tog nečeg, a ne zbog toga što treba da radi. Onda se čudimo zašto deca imaju problem u školi. Pa koja je motivacija da bilo šta rade? Nema motivacija. I motivacija je isključivo spoljašnja. Kad se radi sa spoljašnjom motivacijom, ti... A šta je to? To je pohlepa. Pa kaže, on prima mito. Pa koja? Šta? Koja je motivacija? Unutrašnja motivacija da nešto radiš je da dobro uradiš posao. A ta motivacija ne postoji. A gde je uništena? Uništena je u detetu. I ne može da se obnovi kasnije. Jako teško. Praktično nemoguće. To psiholozi kažu, do 7. godine šta si napravio, to ti je to. Posle toga, malo je teže. Treća stvar koju roditelji rade i gde greše je takozvano prezaštićivanje. To je klasičan model koji je pogotovo prisutan kod muške dece u našoj sredini, nemoj sine mamać. Gde vi onda dobijete poludebilne, kako da kažem, to je pogotovo prema muškoj deci. Znači dobijete prosto potpuno, kako da kažem, poludebilizovane ljude koji su nesposobni da, ne znam, zavežu sebi pertlu sa 14 godina ili tako nešto. To se onda na ceo život pruža i tako dalje. Četvrta stvar je verbalizam. A to je kad ja tebi pričam, e, uradi to, budi dobar, budi ovakav, budi onakav, a ja sam istovremeno potpuno lud, pušim, drogiram se, pijem, nikakav sam, a zahtevam od tebe da budeš nekakav. I peta stvar je napravo ono što jeste suština, a to je da deca se ugledaju na svoje roditelje i zapravo imitiraju roditelje. Tako da ono što roditelj svom detetu nudi kao, kako to da kažem, ne samo fizički primjer onoga što jeste, nego i energija kojom ga, energetski pristup detetu, je zapravo ono, dete, ne možete slagati dete, ne možete slagati dete. Međutim, dete možete vrlo brzo odvojiti od izvora, dete možete vrlo brzo, znači primjenom ovih takozvanih autoritarnih metoda vaspitanja, zapravo ga možete vrlo brzo otuđiti od samog sebe. Ta reč otuđenje nije toliko popularna, to je tamo još od Marksa Engelsa, to smo u marksizmu učili svoje vremena, kaže otuđenost. Ali ta otuđenost zapravo jeste ključni problem današnje civilizacije. Jer vi kada raskačite dete od izvora, a ja kada kažem izvor, zapravo se vraćam na ono što je trenutak nastajanja ljudskog bića i tu sad možemo da se slažemo ili ne slažemo, pri čemu ja potpuno zastupam tezu i potpuno, kako to kažem, sam spreman da je branim, da ljudska bića jesu božanska bića u tom smislu da se trenutkom rođenja oni nalaze, ako ne potpuno na izvoru, u kontaktu sa samim sobom, zapravo se nalaze jako blizu tog izvora. To znam, kod Jerotića je stalno, on govorio o toj prenatalnoj psihologiji u tom smislu da se zapravo mnogo stvari dešava još u maminom stomaku. Zato sam da i želeo da te pitam da li je tih 9 meseci koji se često zanemaruju zapravo ključ vaspitanja. Sada, znači ovako, na mnogo nivoa jeste ključ, ali
čak može da se vrati i unazad, zato što mladi ljudi koji planiraju da postanu roditelji, već njihovo mentalno, psihičko stanje u kojem ulaze u roditeljstvo, zapravo jeste nešto što određuje tok trudnoće i onda sve ono što se dešava u prvim godinama života toga deteta. Da zapravo, kako to da kažem, znači problemi nastaju, odnosno problemi se zapravo trebaju rešavati čak ako pričamo o tome gde treba se baviti, odnosno odakle treba krenuti, pa treba krenuti od toga da ljudi koji ulaze u roditeljstvo prosto treba da osveste stvari šta je to što oni treba da rade i da, da tu bebu naprave i dočekaju u pravom okruženju. A kad kažem u pravom okruženju, tu se onda pominje, jel tako, kaže se ljubav, kaže se toplina, kaže se emotivna razmjena, kaže se iskrenost, bliskost i tako dalje, a zapravo se svodi na to u nekakvom metodološkom smislu da ovih pet načina vaspitanja, koje je, opet kažem, autoritarno vaspitanje, znači koje postoji, vraćam se još jednom, kod nas do 90. godina u našoj sredini, koja se često zove patrijarhalna ili kakva god, u toj takozvanoj tradicionalnoj porodici primaran sistem vaspitanja, primarna poluga vaspitanja je bila prinuda. To je ono što sam rekao, uradi nešto ili će se desiti nešto loše. I deca su se tu plašila, bila su ovako onako, ispunjavala su to i to je funkcionisalo. Ali je upotrebio si jedan epitet kada si govorio ranije o tome funkcionisalo, naime solidno funkcionisalo. Da li je solidno dovoljno? Pa solidno nije dovoljno, zato što to jesu generacije, to je moja generacija, tvoja generacija, a mi sada nosimo, naše generacije nose ovu celu priču i ja ne znam šta da kažem, prosto mi smo ljudi koji produkuju probleme na planeti, znači mi smo produkti te porodice. To je bilo, znaš o čemu se radi? To je bilo bolje nego ovo danas. To je bilo bolje nego ovo danas, ali očigledno nedovoljno dobro. A onda je to nedovoljno dobro što je imalo očuvano dosta onoga što danas više uopšte ne postoji, e onda se to raspalo. Onda se to potpuno raspalo, škola se raspala, u tom smislu da, pazi, ti ako do 7. godine imaš dete koje je potpuno rastureno, a jeste rastureno zato što je sluđeno strahovima, frustracijama, kompleksima i u krajnjem slučaju nemanjem ispravnih informacija niti znanja od strane roditelja šta treba da rade sa tim detetom, ti sa 7 godina učiteljici predaješ 30 malih potpuno sluđenih klinaca koji su navikli da šta god rade u životu, realno rade za nekakvu nagradu. Petica nije nikakva motivacija, koga briga za peticu danas, je li tako? Te u tom smislu uopšte nije problem škola. Kako da kažem, toj deci zapravo škola je 60 i neka stvar u životu. I ta učiteljica zapravo nema šanse, ako me razumeš. Jedini način kako to sve može da se reši, način na koji treba razmišljati je da škola i porodica moraju da se uvežu u jednu celinu i da kao jedna celina zapravo rešavaju probleme o kojima ja sada pričam. Malo me nervira to što, evo i sada ovaj razgovor ide na tu stranu, što mi zapravo konstatujemo probleme. I manje više svi ljudi, jasno im je šta je konstatacija problema. Ono što bih ja voleo da izgovorim je da zapravo ovo sve što liči kao ubre, koji su ovo problemi i kako mi sad to da rešimo, da, jasno nam je, zapravo to može da se reši i postoji metodologija koja je potpuno razvijena u ovoj našoj zemlji, napaćena i tako kako je. Ali je ta metodologija potpuno gurana godinama, decenijama, znači po tepih pričamo o metodologiji koja je razvijana od perioda 20. i 30. godina između dva svetska rata, kažem, krenulo od čoveka koji je potpuni genijalac, profesor Petar Savić, koji je ostavio kapitalno delo srpske filozofske misli, ja to tako zovem, koje se zove Nova škola. To je knjiga koja je izdata, koja verovatno sad više nema da se kupi, ali koja, ja mislim, da možda na internetu negde može da se nađe. Kad uzmete, čitate tu knjigu, vi prosto ne možete da verete da tako nešto postoji na srpskom jeziku. Da je čovek obrazložio, ja, ali pazi, ja pričam o pre 50-60 godina, kada je to bilo sve u redu, živimo u predivnom svetu, vidi kako je sve divno, idemo na radne akcije i dižemo ovo da bude ono, napili smo Beograd bar, alo, ej, znaš ti šta je to? Hoću da ti kažem da u tom trenutku kada se činilo da stvari lepo funkcionišu, barem je moglo da se čini, znači čovek je prosto konstatovao probleme i dao rešenje.
A onda je ta problematika 90-ih spuštena kroz ono što je moja majka radila, je spuštena Milica Novković, ja sad opet kažem, zašto pominjem njeno ime? Zato što je ona dosta radila u poslednjih 20 godina, tamo negde od 2000-te na ovamo, i dosta ljudi je zapravo i čulo za nju. Ona je napisala knjigu Porodični bukvar, gde je celu tu metodologiju zapravo razradila i primenila za potrebe porodice. I cela ta priča i škola i porodica, ta izvorna škola i izvorna porodica su uvezane u jednu celinu i sve to postoji kao potpuno gotovo rešenje koje sad treba samo da se implementira. Sad neko može da kaže, a kako ti znaš da to funkcioniše? Pa znam zato što su, sad pričamo o školi, zato što je ta organizacija škole rađena na nivou eksperimenta i u osnovnoj, i u srednjoj, i u visokom obrazovanju. Znači, na svim nivoima škole. I kad god je rađena na nivou eksperimenta, šta znači eksperiment u školstvu? To prosto znači da vam neko dopusti da po toj metodologiji organizujete školu. I kad god je to dopušteno i kad god je rađeno, rezultati su bili potpuno frapantni. Frapantni u tom smislu da su se deca otvarala, jer deci ne treba previše. Deci treba ponuditi prave stvari. Znači, to uopšte nije sporno. Znači, deci kad se ponude prave stvari, deca vrlo dobro prepoznaju prave stvari. Što su mlađa, to im je lakše da to prepoznaju. Problem je u tome što im se, kao po pravilu, ne nude prave stvari, odnosno nude im se potpuno ludačke stvari i onda se vrlo brzo... Danas je pogotovo veliki problem prisustvo virtualne realnosti i to je nešto sa čim se suočavaju roditelji u generacijama dece koje su recimo 2010. na ovamo. To je, znači, generacija dece koja je rođena i koja im je odmah u ruke stavljen mobilni telefon. I to je nešto što današnji roditelji zapravo nemaju, kako to da kažem, nemaju tačnu ideju šta treba da rade. Ali vrlo često linijom manjeg otpora, a to je opet ono što radi sistem, a sistem radi to da roditelj danas radi po 8 sati, 10 sati, 12 sati, da majka posle godinu dana, ne znam, tog trudničkog, jel tako, odnosno porodiljskog, odlazi nazad na posao, deca ostaju sama, kad se roditelji vrate kući, umorni su, i onda kao linija manjeg otpora, šta, daš dete tu da gleda televizor ili daš mu mobilni telefon, i tog trenutka zapravo dete uvodiš u virtualnu realnost, dete nema distancu u odnosu na to, formiraju se virtualne emocije i to sve dodatno ubrzava otuđenje deteta od samog sebe. I opet kažem, to je koren problema. Nećemo promeniti društvo, ništa neće promeniti to da li će tamo neko da izabere jednog predsednika ili drugog, da li će da dođe jedna stranka ili će ova stranka da dođe, ništa se neće promeniti dok se ne promeni način na koji decu uvodimo u život i način na koji deca stiču odnos prema onome što je planeta, što je priroda, što je društvo, što su drugi ljudi oko njega. Znači, to je suština. E sada, ne znam da li ti je poznato ime Aleksandra Nila. Summerhill. Da, čovjek koji je napisao da slobodno decu Summerhilla. Tako je. Da li je to zapravo taj koncept i da li je osnovni problem uvođenja u život što postavljamo narative i očekivanja ne dozvoljavajući ljudima proces traženja? To je ona priča, lepo je obići inostranstvo još, ali prvo treba obići svoju zemlju, a pre obilaženja svoje zemlje valjalo bi da obiđemo sebe. Apsolutno je tako. E sad, ta slobodna deca Summerhilla kao opet jedna vrsta eksperimenta koja je izašla tamo iz 70. godina iz tog nekog, kako to da kažem, osjećaja neke slobode koje je tad postojao, ajde ne kažem, hipi pokreta i svega. Zapravo to su 1920. samo je 70. izašla u javnost, da, celokupna priča. Eto, dobro, ali je cela poenta da je tu bila, kako to da kažem, znači išlo se na to da se razbija nekakva klasična struktura škole. I to jeste negde, kako to da kažem, bitna stvar. Ono što je u ovoj metodologiji u kojoj ja pominjem Petra Savića, to što je on zvao nova škola, a što sada postoji knjiga koja se zove Izvorna škola, koja je sad skoro izašla, gde je sve to ispričano sa jednog sada novog aspekta. Kad kažem novog, praktično to je kroz to povezivanje sa porodicom, to je dodatno ubačeno. Zapravo se radi o razbijanju onoga što se zove frontalna nastava. Frontalna nastava je, ili ta takozvana ex katedra nastava, podrazumeva ja ću da ti pričam kao što sada pričam, ili tako, ti ćeš da me slušaš, a onda ću ja da te pitam. Efikasnost takve metodologije nastave, đak u toj nastavi nije ništa drugo nego jedan, kako da kažem, objekat koji sedi 45 minuta, koji tu nešto sluša, da li sluša ili ne sluša, hoću da kažem, to je sve bez veze, znači to jednostavno ne funkcioniše, a to jednostavno ne funkcioniše i mi se svi pravimo, kako to da kažem, blesevi. Ja radim u školi. Znači, ja radim u školi i ja to radim. Znači, ja pričam mojim studentima, ja im u glavu kao levak sipam nekakve stvari i onda kad se vidimo sledeći put, koliko god ja to dobro pričao, koliko god ja to nešto dubio na glavi i tako dalje, rezultat svega toga je
ništa. U tom smislu da njima u glavi realno ne ostaje ništa. Hoću da kažem da su deca, to je ono što ja kažem, već sluđena svojim problemima, sad još samo ja treba da im pričam neke gluposti, mislim gluposti, to što treba da im pričam. Dakle, ono što se prvo razbija je front. Taj front između mene koji pričam i tebe koji slušaš i koji nema ti tu šta drugo nego mora ćutiš i da slušaš. A možda se tebi ne samo da ti se ne sluša, nego ti se ni ne ćuti, a možda ti se baš trči u tom trenutku. Jel me razumeš? Dakle, to u startu nešto nije u redu. Razbijanje fronta zapravo podrazumeva da se prelazi na proces samoobrazovanja. Proces samoobrazovanja podrazumeva da detetu prvo moraš, ja ne znam, evo, razmisli, išao si u školu sigurno, da li je iko ikada tebi rekao, sine, vidi, ovako se uči. Ajde popričamo o tome kako se zapravo uči. Od tebe se stalno očekivalo da učiš, nešto da učiš, neku matematiku, biologiju, nešto, a to kako se zapravo uči, niko ti nije objasnio. Kako se uči je zapravo prosto, znači to nema neke velike misterije, to se objasni. Što ranije objasniš detetu, ti dete kad dobiješ u prvom razredu, valjda ima logike da mu objasniš kad je naučio da čita, a šta on treba da radi sa tim čitanjem? Pa to bi sad, da ne filozofiram previše, trebalo samo ljude naučiti razliku između razmišljanja i promišljanja, zato što razmišljanje je učenje, a promišljanje je razmišljanje o razmišljanju. Tako da je to ono što nedostaje u karici obrazovanja. Ja se potpuno slažem. To što ti sada kažeš zvuči kao nekakva filozofija možda nekome. Zapravo nije. Ti sa detetom, koristeći adekvatni rečnik, apsolutno možeš da komuniciraš na taj način i da dete od 7 godina, ali pod uslovom da si dobio dete kome je očuvana potreba, izvorna potreba za učenjem. Ja sad ne znam, možemo da se sporimo oko toga da li ljudska bića imaju izvornu potrebu, suštinsku potrebu da uče i spoznaju ovaj svet. Ja tvrdim da imaju. Ono što je fakat da u 7 godina kada kreću u školu, ta potreba više ne postoji. Eventualno postoji potreba da se nešto uradi za neku nagradu. Pa je možda nagrada petice ili je možda nagrada čokolada, a sa 18 godina kad maturiram, tata će, to imaš danas. Ajde ti maturiraj, evo ti ključevi od kola. Su potpuno ludila. Znači, niko više ne uči da bi naučio, ako me razumeš. Dakle, u tom smislu, ako dobiješ dete, a to je pitanje porodice, koje je očuvano sa svojom potrebom za učenje, u školi to već porodica može da uradi, roditelji. Dakle, on može da te nauči kako da učiš, kako da crtaš, kako da držiš olovku, kako da čitaš. To su sad stvari koje se uči u školi, je li tako? Kad čitaš, kako da razmišljaš o tome? Pa možda i da promišljaš, ako ideš neki korak dalje, je li tako? Šta si rekao? Promišljanje kao razmišljanje o razmišljanju. Što je isto proces. Znači, razmišljam, a onda razmišljam o tome šta razmišljam, pa još dublje, a ko razmišlja, što sad ulazim, tako da je. Dakle, to su sve koncepti koji su deci potpuno prijemčivi ukoliko imaš dete sa kojim možda komuniciraš na taj način, koje nije raskačeno od izvora. Ja koristim tu reč izvor zato što ja se nadam da ljudi mogu da razumeju da je izvor ono iz čega sve izvire, ono iz čega sve kreće i ono čemu kada se vratiš, tu je voda najčistija, najhladnija i najzdravija. Može li se sam izvor definisati zato što izvor bi, a verovatno si imao prilike da vidiš dosta izvora, trebao predstavljati izvestan vid slobode, jer tamo gde voda izvire, ona ne teče samo pravolinijski, ona prska na sve strane, makar taj prvi udarni mlaz, a današnji izvori, sad konkretno, ne znam da li si mislio na to, ali ako govorimo u kontekstu religioznosti, imaju onu metodologiju mini hidroelektrana. Naćemo izvor, onda ćemo mu staviti cevi i to će biti kanalisana energija ili kanalisana misao koja vodi i koja je upućena tamo gde nama treba. Nemanja, sviđa mi se kako razmišljaš. Potpuno mogu te analogije da se prave, potpuno mogu, pri čemu ljudski um, zamisli na koliko je raskačen od svega ljudski um koji je u stanju da želi da stavi reku u cev, da bi zaradio neke pare. Mislim, koliko treba da si raskačen od istog tog izvora koji zapravo uništavaš. Znači, to je, znači, jako lepu si tu neku metaforu napravio, odnosno zatvorio krug onoga što, o čemu zapravo pričamo. Dakle, imaš izvor koji je simbol svega dobrog, a onda danas završavamo sa, ajmo sve to da spakujemo u nekakve cevi, da bi ne znam šta uradili, ne znam, ono stvarno, ja sam elektroinženjer i potpuno mi je jasno koliko je to besmislen koncept pravljanja energije. Znači, da, želim ti naprosto reći kroz taj primer da ako govorimo o povratku izvoru, to bi
trebalo biti samo osvješćivanje, jer je to ono što razlikuje ljude od životinja, makar verujemo svesti, samosvesti ili svest o vlastitom postojanju, a ljudi vlastito postojanje uvek vežu za gospoda ili za primarno kreatora ili za izvor, za energiju, ali tu dolazimo do toga da imamo određene narative, imamo određene strukture koje nam daju vlastito viđenje nas i našeg porekla kroz njihove oči i kroz njihovu prizmu. Tako je. A tu se onda, ja sad uglavnom pričam porodica kao emotivno okruženje, ali isto je tako bitno informacijono okruženje koje je ista ta porodica, kasnije škola, društvo, mediji, nude mladom biću kao odgovor na pitanje ko sam, gde sam, šta sam, dokle sam. Katastrofa. Sve što je paradigma današnja, a kada kažem sve, ja sada pre svega mislim na nauku, ono što je naučno, jer ono što se desilo u našoj civilizaciji, mi smo sve oči su bile uprte u Boga. Znači, religija je bila glavna i to je negde zaključno sa 19. vekom, to je opet trend koji ide sa zapada, taj pozitivizam, u kojem je nauka preuzela ulogu religije potpuno i mi danas živimo u civilizaciji gde je Bog poprilično skrajnut, znači to je prosto tako, a nauka je ona od koje se očekuju odgovori. Ranije je to bilo Bože reci mi, Bože šta da radim, a sada je nauko, ono što se kaže struka, struka će da nam kaže šta da radimo. Jel okej? Okay? E, narativi koje nudi struka i koje nudi nauka u smislu onoga što se nudi novopridošlom biću, te četiri bebe u jednoj sekundi koje izlaze konstantno kao kroz neku cev, padaju na ovu planetu, jel tako? Te informacije sa kojima mi njih, kao sad prethodne generacije koje su ovde pa su nešto gledale, učile i tako dalje, informacije sa kojima ih čekamo su u najmanju ruku problematične. Znači, koncept je sledeći. Došao si ni iz čega, stupat ćeš u nekakve odnose sa nekakvim ljudima, radit ćeš nešto i sine, otići ćeš u ništa. Kakva divna filozofsko-naučna paradigma za sva čuda ovoga sveta koje podrazumevaju, a zašto ja onda ne bih klao, ubijao i palio? Jel šta? Šta drugo? Jel ima nešto drugo? Ako nema Boga, a vi ste mi mama i tata rekli da nema Boga zato što je nauka ta koja je glavna, a nije Bog, jel okej? Okay? A ta ista nauka kaže, još jednom ponavljam, došao si ni iz čega, radiš nešto i odlaziš u ništa, jel to je koncept koji mi nudio? U školi je to priča, nema druge priče. Odakle smo došli? Ni iz čega. Kako? Pa evolucija, to je sve nešto slučajno se desilo. Mi smo prah, kako se ono kaže, mi smo čestica prašine u ovom univerzumu, jel tako? Dakle, to je u najmanju ruku zastrašujuće. Ja mislim da ta informacija za malo dete, mi to varimo na neki način i mi živimo sa tim, ali to su zapravo zastrašujući koncepti koji nam ne daju da se na pravi način razvijamo, ajde tako da kažem. I to je koncept koji ti nudi iz najbolje namere. Znači, ti se kao roditelj trudiš da budeš iskren i ti ne znaš bolje od toga da saopštiš. E sad se tu uglavnom sve prepušta nekom individualnom ličnom putu, ali ja ovde pričam o nečem što bi trebao da bude sistemski pristup u kojem se ovakve stvari rešavaju. Sistemski pristup u kojem se ovakve stvari rešavaju, gde sistemski našu decu dočekujemo u znatno boljem emotivnom i informacionom okruženju. Ja opet kažem, jako je bitna informacija koju pružaš. Ja ovo inače što sve vreme pominjem i dolaziš ni iz čega, stupaš u relacije i odnose sa drugim ljudima i odlaziš u ništa. Ja ne znam, ja to dok pričam, ja zapravo u glavi imam kvantnu fiziku, jer u kvantnoj fizici je koncept da čestice dolaze ni iz čega, oni to kažu seemingly from nothing. Dakle, ne znam se odakle je došla, ona se samo pojavi sa nekom verovatnoćom. Kao što se i deca pojavljuju s verovatnoćom. Ima neka verovatnoća i po toj verovatnoći i statistici to su te četiri bebe u jednoj sekundi. E, isto tako i čestice. Tačno se zna tu i to će po nekoj verovatnoći da se desi. Zašto i kako? Nemam pojma. I onda te čestice stupaju u nekakve odnose i gde odlaze? Negde. Gde? Pa nemam pojma. To je koncept savremene nauke. To je vrh savremene nauke. I to je to što nauka nama saopštava. Suštinski to je to. Kad se sve ogoli, to je to. Mnogo je loša priča, to hoću da kažem, da. Paradigme su pogrešne. Kako je to na prvom mestu raditi na promeni informacija koje do nas stižu, zato što mi često imamo pogrešnu predstavu, mi diskutujemo o realnosti, mi diskutujemo o dešavanjima koja su udaljena često miljama ili hiljadama kilometara od nas, ali stvari o kojima mi zapravo diskutujemo su informacije koje do nas pristižu.
i onda bi na prvom mestu morali da diskutujemo o njihovoj validnosti, o njihovoj pouzdanosti i da pretresamo gomilu nekih narativa. Najbanalniji primjer je recimo što sada nam dolazi veliki broj informacija o dešavanjima u Ukrajini od vojnika i od nekih možda snajperista i specijalaca koji su imali 7-8 ranjavanja i onda ja često u šalu pitam ljude, ok, da, kakav je to snajperista ako su ga ranili 8 puta, zašto ti je on validno sredstvo informisanja? Kako prvo očistiti informaciju i kako od nje napraviti ono što zaista predstavlja tu česticu stvarnosti? To odlično pitanje, zato što jeste jedna od suština. Mi živimo danas u vreme, to se kaže, to je praktično neka informacijona civilizacija, sve informacija. U tom smislu da je dostupnost informacija nevjerojatna. Evo ja sam ovde došao od druga gde smo mi slušali muziku i on kao klikne i to se dešava. To je ranije bilo nezamislivo, morao si kupiš neke ploče, neke kasete, ti sad klikneš što se desi. Dakle, sve informacije su tu negde. Ova tehnologija za koju često kažemo, ja sam malo pre rekao da je recimo u procesu vaspitanja ova tehnologija problematična, zato što kada se dete tu prerano stavi u ruke, to je problem i tako dalje. Međutim, ta tehnologija, naravno kao i sve stvari, je predivna, može biti, zavisi kako se koristi, u tom smislu da je dostupnost informacija danas potpuna, tako da kažem. Naravno da je ekipa, ja to tako volim da kažem, koja vodi celu stvar, shvatila da je to problem, da ljudi dolaze do informacija tek tako lako i rešenje, pošto internet funkcioniše tako kako funkcioniše, je naravno opšte mesto zatrpavanje informacijama gde ti na kraju zapravo ne znaš šta je prava informacija. I to jeste ključni problem, kako doći do prave informacije. E sad, teorija je takva da prave informacije postoje. Kad kažem prave informacije, mislim da su to informacije koje su utemeljene u realnosti i koje imaju smisla, ajde tako da kažem. Zatrpane su gomilom informacije koje nemaju nikakvo utemeljenje u realnosti i koje nemaju nikakvog smisla. Ne da samo nemaju smisla, nego su opasne u tom smislu što skreću, vode priču i energiju u neke tokove koji su, evo, ovi danas, koje mi živimo danas. Ja se stalno tu vraćam na onaj primjer, sećam se toga, u Americi taj jedan mali sociološki eksperiment koji je čovjek izveo sam na sebi. Internet služi za raznorazne stvari, pa u Americi između ostalog internet služi i u toj podkulturi crnih i belih rasista koji se na internetu sukobljavaju i onda tamo šta rade, već svađaju se, pljuju, kače klipove i tako dalje. I crnac jedan koji je bio sociolog, koji je bio aktivan u komuni crnih rasista, tako da kažem, odnosno ljudi koji su se suprotstavljali belim rasistima, je odlučio da izvede eksperiment na taj način što je formirao svoj novi identitet na internetu kao belac. I krenuo je da razmišlja i da klikće onako kako bi kliktao čovek koji je beli rasista, aj sad kažem beli rasista, crni rasista. I njegov zaključak posle nekih mesec dana takvog načina kliktanja po YouTube-u, po internetu i tako dalje je bio da on nema, kao crnac, kao crni rasista, da on nema nikakvog manevarskog prostora, nego da misli da su crnci izvor svih problema, da su crnci ovakvi, crnci onakvi i da bela rasa je jedina i tako dalje. Dakle, njegova realnost se formirala na osnovu onoga što je kliktao. Kad kažem kliktanje, danas je i ono, kako se kaže, ono touch screen, ali ono kliktanje mišem. Ja lično mislim da je jedan od ključnih ratova koji se trenutno vode na ovoj planeti, a ratovi se vode po svim osnovama, između raznoraznih struja, načina razmišljanja i tako dalje, jedan od ključnih ratova je rat kliktanje. Jer ono što klikćeš zapravo jeste ono što postaješ. To je jako čudno, ali zapravo je tačno, zato što virtualna realnost, mi ulazimo u povratnu spregu sa virtualnom realnošću na taj način da mi klikćemo, dobijemo informacije, a te informacije formiraju nas i teraju nas dalje da klikćemo negde. Podcast ovaj, ili kako se zove YouTube kanal, gleda neka grupa ljudi, a onaj neki drugi YouTube kanal gleda neka druga grupa ljudi koja uopšte ne gleda ovaj YouTube kanal. I tu ovako dolazi do diferencijacije i ako se te informacije suprotstave, doći do sukoba. E sad se postavlja pitanje, a ko je tu u pravu? Pa ja zapravo, sad, treba biti objektivan, a objektivno je teško razdvojiti od subjektivnog, ali bi onda tu kao neki parametar mogli da se vratimo ka izvoru. Ono što čoveka čini boljim, a kad kažem boljim, to je taj povratak u onome što se zove duhovnost. Mislim, to je došlo dotle da danas ti zapravo imaš mislioce sa zapada koji kažu da ljudska duša ne postoji. Mislim, to je došlo dotle, u toj diferencijaciji. Hoću da kažem da
s jedne strane je taj način razmišljanja u ekstremnom smislu i s druge strane je opet neki drugi ekstremni način razmišljanja, ali nije to ekstremni način razmišljanja, to je taj povratak izvoru. Lično mislim da informacije koje te vraćaju izvoru, e sad to je diskutabilno šta to tačno znači, i to negde jeste, ali opet se vraćamo da je to danas prepušteno pojedincu. Na milost i nemilost smo prepušteni, ne znam, eto, tom nekom informacionom polju koje nam se nameće. Ja opet samo hoću da kažem da je ono što ja u ovom razgovoru očigledno mi nećemo doći dotle da ja sad objasnim kako sve to funkcioniše i tako dalje konkretno, ali ono što hoću da kažem da zapravo ako mislimo dobro jednom društvu, a je sad da pričamo o našem društvu, mislim zašto pričati o drugom društvu kad smo ovde da jesmo, zapravo jeste promišljanje na temu kako sistemski napraviti da deca, opet se vraćam na decu, jer deca jesu ono što ostaje ovde iza nas i vuče dalje priču. I mi smo bili deca, pa smo sad u godinama u kojim smo, pa smo tu još koliko jesmo, pa idemo dalje, ili gde god, šta god. Ali hoću da kažem, na koji način dočekati decu, a to je porodica i odmah za tim škola. Dakle, na koji način formirati porodicu i školu da ne stvaramo idiote i skotove, nego da stvaramo pristojna, zadovoljna i srećna ljudska bića, koja će osjećati punoću života, koja će osjećati ljubav. Ljubav. Ko priča o ljubavi? Ko priča o ljubavi u školi? Jel neko pominje ljubav? Gde je ta reč? Ne postoji uopšte. A trebalo bi da bude ključna. Model ljubavi. Gde? Gde je ljubav? Gde dete može da vidi ljubav? Među roditeljima? Evo, razmisli ti. Neka svako razmisli za sebe. Koji je to par? Koja je to porodica koja isijava ljubavlju? Da kažeš, hoću ja tako. Šta se dešava? Imamo problem. Imamo problem. Poenta je da taj problem može da se reši i ja tvrdim da metodologija postoji i ona je made in Srbija, što je potpuno predivno. Mislim, meni, meni se to sviđa. I istestirana je, mnogo istestirana, jer priča je stara skoro 100 godina. Skoro 100 godina je stara priča. I ko je zna, zna je. Dosta ljudi u ovoj zemlji zapravo zna o čemu ja pričam. Ali, kako to da kažem, znači, ajde radimo nešto. Možemo se osvrnuti na to, a možemo se uz to dotaći naprosto još neke stvari, eto ja ću te zamoliti da sada izneseš neke osnovne postulate, već si spomenuo ljubav i slobodu, verovatno samoopredeljenja i to lično traženje koje više treba omogućiti mladim ljudima kroz školstvo, ali ukoliko bi čak i niži stupnjevi sistema tako nešto dozvolili, recimo osnovna škola i srednja škola, onda dolazimo do onih specijalizacija kao profesori, to ti je jako dobro poznato i dolazimo sad do nekih pitanja koja su možda već samo po sebi kontradiktorna, da li želimo da nas sutra operiše hirurg sa srcem i sa emocijama, jer koliko god to zvučalo romantično i koliko god to zvučalo humanistički, može završiti hamletovski. Vidi, da ti kažem nešto, ovo o čemu ja sada pričam podrazumeva, ti kažeš hirurg sa srcem i sa emocijama, a zapravo pre toga ide ono hirurg sa šesticom i sa desetkom. Hirurg koji zna šta radi i hirurg koji nije baš sigurno šta radi zato što je položio ispit i dobio šesticu. A sistem mu je omogućio da sa... Danas sam pričao sa jednim starim profesorom i on kaže, čoveče, dođe mi čovjek i kaže, profesor, imam 50 poena, fali mi jedan poen, dajte mi molim vas jedan poen. A ja mu kažem, čoveče, tebi fali 50 poena. O čemu pričamo? Mi smo navikli danas da je nepotpuno znanje, znanje koje se usvaja, prizna i za njega se daje diploma. To nije normalno. To potpuno nije normalno. U sistemu škole koji ja zastupam, je tako da kažem, ta nova škola ili izvorna škola, nebitno je kako se zove, ali to o čemu pričamo, odnosno što imam u glavi, je znači sistem škole u kojoj ne postoji ocena manje od petice, odnosno desetke. Šta znači nepotpuno znanje? Hoću da ti kažem da dete koje sa ljubavlju uči, koje ima očuvanu ljubav, koje je ono što se kaže human čovek, ja, eto, ajde iskoristim koju god reč, ali mislim da se razumemo, koje je blisko izvoru, znači to dete će postati sjajan. Prvo, nije svako, ne treba svako da bude hirurg. Ja sam siguran da ti ne bi voleo da, ni ja ne bi voleo da sečem ljude, da gledam krv, da gledam srca. Dakle, neko ko treba da bude hirurg će osetiti, ako je u kontaktu sam sa sobom, da treba da bude hirurg, a onda će to biti na najbolji mogući način i radit će najbolje što može i učit će sa ljubavlju ukoliko je blizu izvora. A danas ljudi postaju hirurzi
ja ne znam, tamo gledam one američke filmove, oni su svi neki doktori tamo zato što doktor ima puno para, najbolja kora i najbolja žena. Mislim, ja koliko vidim na to se svodi, ja, otprilike, znači, da. Nije tu čak ni problem seći ljude, problem je snositi odgovornost za kontakt. Tako je, tako je, tako je, ali je, to je ona, ono, već klasična priča, ali je tačna. Znači, obućar koji dobro radi svoj posao i hirurg koji radi dobro svoj posao, i jedan i drugi su predivni i užasno bitni u svakom društvu. Ali ako rade to kako treba, potpuno kako treba, bez potrebe da nekoga zeznu da ne, ili da to ne znaju da rade ili da upropaste ili šta god. Da. Hajde sada da te naprosto zamolim za jedan kratkometražni prikaz kako bi recimo drugačiji model školovanja koji bi se oslanjao i na tvoje znanje i na znanja tvoje majke koja je preminula izgledao recimo u jednoj školskoj ustanovi nižih razreda i kakve bi to specifikacije i kvalitete trebao da posjeduje sam predavač i šta bi možda na prvom tom času i prvom upoznavanju morao da predoči učenicima. Ovo čemu ja pričam, to što kažeš moja majka, a ja pre toga pominjem i Petra Savića kao čoveka koji je zapravo tvorac tog sistema, podrazumijeva sledeću stvar. Znači, ti dolaziš kao nastavnik, dolaziš u školu, početak je školske godine, ti imaš svoj razred pred sobom, ajde pričamo o osnovnoj školi, držiš neki predmet biologiju, šta god da je. Prvo što radiš, negde se podrazumeva da ta deca, ajde ovako da kažem, da ta deca znaju da uče. Ako ne znaju, prvo ćemo se pozabaviti time. Šta je udžbenik? Mora da postoji kvalitetna literatura na maternjem jeziku. To mora da postoji, znači to danas već i više nije problem. Danas gomila linkova, gomila klipova, gomila svega, hoćeš o biologiji, hoćeš o geografiji, hoćeš ome, nastavnik je taj koji sve to spremi kao nešto što je sadržaj. Detetu potpuno oslika šta je to što se od njega u tom predmetu, u tom kursu očekuje do kraja njegove, kako to kažem, do kraja trajanja tog kursa, a ja kažem kursa, odnosno predmet. I ono što dalje nakon toga se radi je da postoje dva tipa časa. Jedan tip časa i recimo da ti imaš kao nastavnik, upam sad, biologije, ti imaš dva puta nedeljno ti se viđaš sa decom. I to je klasično, imaš utorkom i četvrtkom, lupam. Jedan tip časa je učenje. Taj tip časa funkcioniše ne tako što ja nešto pričam, nego ta deca znaju prva lekcija, druga lekcija, treća lekcija, četvrta lekcija i oni su tu došli da uče. Ko neće da uči taj dan, on nije došao na čas. Uopšte, nema neopravdanih. Tu se sad vraćamo malo na taj koncept slobodne dece Summerhilla, gde zapravo se dete čeka da dođe dotle da počne da uči. Ono što je lepo je i što funkcioniše u dečijim kolektivima, a inače u kolektivima, je da kada deca vide da se nešto dešava, da neko napreduje, da neko uspeva, i drugo dete to želi. I to se dešava. To je ono što se dešavalo kada je moja majka na nivou eksperimenata to radila u osnovnim beogradskim školama. To se dešavalo, to je bilo kraj 70. i početak 80. godina, znači kroz 80. godine. I ona to radila, ovo što ja pričam dosta ima veze sa njenim iskustvima. Ja sam to radio na fakultetu u jednoj generaciji, sam to radio kao eksperiment. Ono što hoću da kažem je da na tom času učenja deca uče, nastavnik je tu da im pomogne da uče. Dete će dići ruku, reći će nastavniče, ja ovo ne razumem. Možda će većina dece neće razumeti nešto. Ti ćeš zaustaviti i reći, ajmo sad da pogledamo ovaj klip, da popričamo o tome i tako dalje. Spojit ćeš dete koje je dobro sa detetom koje lošije ide, pa ćeš reći, sedi pored njega, objasni mu nešto. Tu smo da učimo. Učimo, učimo, učimo. To je sve u redu. Dete je naučilo prvu i drugu lekciju. Spremilo se. Drugi tip časa je ispitivanje. Nemam ja tebe šta da prozivam tamo. Petroviću, ustani, izađi na tablu. Užas. Užas. A i nastavnik, ovaj tamo moli Boga da ga ne prozove, a nastavnik je u fazonu, e sad ćeš da vidiš, sad ću ti zalepim keca, vrlo često. Ne, Petrović se javlja i kaže, nastavniče, ja sam spremio prvu i drugu lekciju, hoću da odgovorim. Na taj čas, opet su došla deca koja hoće tu da budu, možda su došla deca koja ništa nisu naučila i koja neće da odgovaraju, to je čas za odgovaranje. Taj njihov drugar izlazi, ti kao nastavnik sediš, gledaš ga i tebi je vrlo brzo jasno nastavniku je uvek jasno da li neko zna ili ne zna. Mislim, to je vrlo prosto. A taj koji sad tu objašnjava, ovaj koji sedi i koji možda još nije stigao do pete lekcije koje ovaj izlaže, za njega je to učenje. Zato što njegov drug sada to, znači to je istovremeno i učenje. Nastavnik detektuje, da li je, prepoznaje da li je dete potpuno usvojilo to što treba da usvoji, od znanja, od gradiva, i ukoliko je znanje potpuno usvojeno, daje mu jedinu moguću ocenu, a to je petica. I kaže mu se, ok, ti si sad završio sa prve dve lekcije, slobodno si. Idi tamo, nastavi da učiš. Dođi, uči kući.
Ali na času znaš da možda dođeš da učiš i ja ću te tu čekati, ja ću ti pomoći i tvoji drugovi će ti pomoći i na taj način dobiješ da, e sad šta se dešava u praksi? U praksi se dešava da imaš decu koje su recimo vrlo zainteresovane da uče biologiju u petom osnovni, baš im je interesantno, tu neko cveće se uči, šta god da je. I ta deca u roku od, ako treba, ako traje polugodište, ne znam, tamo do januara, oni su u oktobru već završili sve. Sve su naučili i dobili su pet. Šta dalje sa tom decom? Nastavnik ih onda upućuje na neke dodatne aktivnosti. Ajmo sad neki projekti. Ajmo sad idi u baštu pa posadi to cveće. Ajmo sad idi igraj fudbal. Da li me razumeš? Škola sve to mora da nudi. Paralelno sa ovim, zapravo i porodica mora da se uključi u celu tu stvar. Zato što ovo što ja sad pričam zvuči kao nekakva utopija, ali ono što se dešavalo u praksi je da su deca u roku od neverovatno brzo zahtevala ultimativno da se ista ta metodologija primenjuje na svim predmetima, a ne samo na srpski jezik i književnost koju je moja majka predavala. Deca su se potpuno otvarala, deca su počinjala da čitaju lektire, deca su počinjala da uče gramatiku, nešto od čega su uvek bežala. A ovaj što je slabiji, kad vidi da je ovaj završio u oktobru to sve što ima, on će takođe požuriti. Ali ti imaš decu koja recimo ne mogu, neće da uče, nije im na redu, im nije zato što ima probleme kući. Kakva biologija, ne interesuje ga biologija, čekaš ga. Dolazi do individualizacije trajanja školske godine. To je jedna stvar koju današnji sistem ne trpi. Ne, šta imaš ti meni individualno da si završio u oktobru ili u maju? Ima bre, svi da mi završite u decembru. Jel jasno? Nemoj da bude problema. Znaš gde je padalo ovi eksperimenti u kojima ja sada pričam? Ja sam radio taj eksperiment na nivou visokog školstva. Padaju na jednoj stvari. Znači, nema individualizacije trajanja školske godine i nema da svi imaju petice. Sistem ne trpi da svi imaju petice. Razmisli o odeljenju u kojem svi imaju petice. Da li shvataš da bi inspekcija došla odmah i rekla šta radite vi ovde? Pa ne mogu svi da imaju petice. To je nemoguće. Tu nešto nije u redu. A ja tvrdim da odeljenje i grupa učenika koje nema sve petice, zapravo tu nešto nije u redu. Jel šta mi radimo? Šta školuješ? Kako ljude sa poluznanjem? Ne razumem. To je ona priča, uvek ide ta priča sa hirurzima. Jel hoćeš da te školuje hirurg koji je, da te operiše hirurg koji dobije šesticu? Dakle, ja ovde sad nabacujem ovo što je ta metodologija Petra Savića, ali zapravo se svodi na ono što je ukidanje fronta, potpuno ukidanje fronta, potpuno ukidanje autoritarnosti u tom smislu da je učitelj autoritet koji mora ti da me slušaš, sedi tu, nemoj da mrdaš, potpuno čekanje deteta i učenje na bazi dobrovoljnosti. Na bazi dobrovoljnosti u tom smislu da dete može, ti imaš situacije, znači, situacije su potpuno legitimne, gde dete neće doći do januara, školska godina počela u septembru, on do januara neće doći na biologiju. Neće da dođe na biologiju, a možda je otišao i već završio istoriju, ako me razumeš. Ali neće završiti školsku godinu, dakle neće sada otići dalje dok ne završi sve što treba. A to može da traje koliko god. Međutim, ono što se dešava, sad neko možda kaže, pa to je bez veze. Pa to je bez veze zato što će onda deca da idu tamo, da se zezaju, da idu, da neće to da rade. Ali zapravo nije tako. Ono što se dešava je da deca žele, ja ne znam da li imaš to iskustvo, da deca zapravo žele da budu dobra i deca žele da usvajaju ta znanja. Ovde se vrlo često postavlja pitanje planova i programa. A šta je to što mi sipamo u glavu naše dece? Šta je to što i mi dajemo da uče? Jel okej? I to je nešto gde država ima šapu i toga se država neće odreći. To je to. Šta su paradigme koje mi ulivamo u glavu našoj deci. I to jeste problematično. Možemo i o tome da pričamo, ali je činjenica da ako imaš dete koje je blizu izvoru i ako imaš dete koje je u stanju da uči na pravi način, a koje ima, pazi, pričamo o ome, unutrašnja motivacija za učenje. U tome je ključ. Ne za učenje, za bilo čim. Spoljašnja motivacija, to je ovo, to je pohlepa. Daj mi da bi nešto uradio. To je spoljašnja motivacija. I to je danas, to je osnovna motivacija koja danas postoji u našem društvu. Ključ je unutrašnje motivacije. Ako imaš unutrašnje motivisanog čoveka za bilo šta, a mi sada pričamo o unutrašnje motivisanom detetu za učenje, znači unutrašnje motivacije za učenje, ti si završio. Ti više nemaš nikakav problem. Ovo o čemu ja pričam je sistem u kojem se unutrašnja motivacija za učenje budi. Rez. Volao bih da se dotaknemo konkretno još jedne stvari uz sve manjkavosti recimo ovog aktualnog i zvaničnog školskog sistema i uz dosta nekih prednosti koje si predočio ono što još uvek spada u domen eksperimentalnog ili alternativnog. Možda postoji jedna stvar koja je prednost ovog sistema sa nedostacima, to je upravo to primoravanje da se u određenom roku uradi nešto što u tom momentu ne želimo. Ne zato što, recimo, lično sam bio uvek užasan učenik iz matematike i nije se to promenilo,
ali sam bio prinuđen da neke stvari naučim i da ih odradim, kao što bi ti rekao, ne potpuno, ali u određenoj meri makar. I zbog čega je to važno? Također sam završio književnost i jezik i onda tu dolazimo zapravo do pojma talenta. Talenat je prelaženje preko prepreka na prvim kilometrima putovanja, jer kako se kilometri povećavaju, tako se dolazi do plafona svog talenta i onda se vraćamo na tu matematiku. Vraćamo se na stvari koje nam se možda ne mijele u tom trenutku, ali moramo znati da imamo određeni period da ih odradimo kako bi mogli nastaviti da putujemo dalje. Kako to recimo implementirati u taj alternativni sistem? Sad ću da ti kažem, matematika, planovi se prave za decu. U tom smislu da je neko razmišljao o tome da deca su u stanju da usvoje ta znanja. Talentovana deca će brže da usvoje ta znanja i onda će im se reći nastavite time da se bavite i da šiljite svoj, da, u pozitivnom smislu, znači da brušite svoj talenat dalje time što će ih nastavnik uputiti na dodatne aktivnosti, davaće im ako je matematika da se bave nekim interesantnim problemima, da rešavaju nešto, neku geometriju, šta god da je. A deca koja nisu zainteresovana, nisu talentovana, a to je isto pitanje, Nemanja, šta zapravo znači ne biti talentovan? Znači, ali ajde samo da se vratim na to. Znači, prosto daje im se dovoljno vremena, koliko vremena, onoliko koliko im je potrebno, da bi potpuno usvojili znanje za koje je neko smislio da bi trebao da ga usvoji na tom nivou uzrasta. Jel okej? Tu se vraćamo na to kakvi su nam planovi i programi. Da ne ulazimo sada u to. Ja hoću da kažem da je to ovo o čemu sada pričam, to može da se radi u školama. Znači, kako to da ti kažem, na to možemo da utičemo. Na planovi i programe ne možemo da utičemo. To hoću da kažem. Ali ima to svoje. Hoću da kažem da ako imaš dete koje je ispravno, vrlo lako može da prepozna šta je đubre od onoga što mu nudiš i šta je prava informacija. To je, vraćamo se na onaj rad kliktanjem i šta je to što nastavnik u ovom sistemu takođe se razvija kao ljudsko biće. Ali ono što hoću da ti kažem, da to što ti kažeš nisam bio dobar matematičar, pitanje je koliko to ima veze sa tvojim talentom, a koliko ima veze sa tvojim, nazovimo, frustracijama koje si imao zato što si negde se pogubio u nekim ranim fazama učenja matematike i posle više nisi mogao da se ukačiš na sve to. I sve je postala jedna velika muka. Dakle, od početka verovatno nije bio dobar pristup i ti od početka si imao rupe u znanju. To je, matematika je najklasičniji primjer za to. I to svi ljudi koji se muče s matematikom zapravo znaju. Matematika nije problematična sama po sebi. Matematika je veliki problem što kao kad zidaš kuću pa ti fali cigla, nema šansi da je sazidaš. O tome se radi. Znači, ti nisi trebao da prođeš ni prvi, ni drugi, ni treći razred dok tebi potpuno nije bilo jasno čemu se tu zapravo radi. A onda ni sedmi, ni osmi, ni fakultet ne bi bili problem. Ali zapravo nisi me možda najbolje shvatio, da pitao sam te nešto drugo, a to je da li je recimo za talentovanog učenika srpskog jezika jako važno da uradi nešto iz matematike za koju makar uslovno nije talentovan, a to sam mislio zbog toga što će svoj talent, recimo za pisanje, eksploatisati do određene mere i onda će doći do onog što se zove spisateljska blokada ili manjak inspiracije. I kada je neko talentovan i kada prelazi određeni put bez prepreka, to je put bez iskušenja i to je put gde nemate nikakvo kaljenje. Ali ako si u tome imao čak i nešto minorno, što ti u tom momentu nije blisko i nije ti drago, ali si to rešio zato što treba da se reši da bi mogao da radiš na nekim drugim stvarima, to možeš implementirati kao neko dragoceno iskustvo. Pa u probijanju jest. Da plafona tamo gde je važno. Ali vidi, proces učenja nije proces u kojem se ti osjećaš komforno i lagodno sve vreme. Ti zapravo tu savladavaš prepreke konkretne. Da li me razumeš? Znači, ti hoćeš da kažeš, ako te ja nabijem u 45 minuta i ti moraš tad da uradiš nešto, onda ću ja iz tog nelagode te sebe još bolje izraziti. Jel te ja dobro razumem? Ne nužno to. Imati naprosto određeni vremenski limit, imati jedno polugodište što je znatno šire od 45 minuta, i ispuniti makar minimum minimuma, ne zbog matematike, nego upravo zbog srpskog. Učiti matematiku zbog srpskog, da sutradan kada u onom što ti je zaista bitno u životu dođeš u neku problematiku, kažeš u redu i ovo ću prevazići zato što sam svojim zalaganjem završio nešto što me nije zanimalo. Dobro, ali ja se samo vraćam na ovaj sistem, ti ćeš morati da završiš sve
uključujući ono što te ne zanima. Zašto? Zato što je neki čika propisao da ti to treba da znaš. Tu se opet vraćamo ko je čika i šta je propisao. Jel okej? Okay. Ali recimo da sad pričamo o idealnim uslovima gde su čike dobre i gde su se čike jako postarale da to što ti treba kao čovek koji završava osnovnu školu da znaš, da bi mogao na ovoj planeti da funkcionišeš kako treba, da imaš ispravan odnos prema planeti, da znaš o književnosti šta treba od matematike, od biologije i tako dalje. Ja samo hoću da kažem da je to proces u kojem, kako to da ti kažem, opet je ključna reč unutrašnja motivacija. Ti ako imaš razvijenu unutrašnju motivaciju za učenjem, tebi, ti nemaš nikakvu prepreku. Ti nemaš nikakvu prepreku u razvoju svog talenta. Nemaš. Ja i dalje ne znam koliko se do kraja razumemo, ali znači zapravo pričaš o postavljanju konkretnih prepreka vremenskih limita koji čine da zbog toga ti nešto od sebe odaješ što te čini još bolje, ajde tako da kažem. Najjednostavnije, uzmimo recimo sport. Fudbal je za većinu ljudi šutiranje lopte, dodavanje i poentiranje na kraju. Ali iza toga se sastoji hiljadu drugih stvari, od trčanja, od sklepova, trbušnjaka i svega toga. Zbog toga sam pomenuo čak i nebitan vremenski limit u matematici. Bitno je prevazilaženje prepreke u nečeg što nas ne zanima i što smatramo minornim i nebitnim u našem životu. Tako je. Zašto? Zato što ćemo sutrada naići na prepreku u onom što nam je bitno i što nam je zaista važno, ali nećemo imati iskustvo suočavanja čak na, što je jako važno, zašto sam naveo dva dijametralno suprotna predmeta, završiš nešto iz matematike koju ne voliš, koju prezireš i gde se ne snalaziš. Proplivao si u dubokim vodama sa jako malim plivačkim iskustvom i sa možda rukama koje čak nisu prilagođene za tako nešto. Sa tim saznanjem, koliko će čovek sutra bolje raditi tamo gde mu je zaista bitno? Hoće, ali ja se opet vraćam na ovu stvar gde ti ne možeš, kao đak koji se nalazi u tom sistemu, tebi nije dozvoljeno da bilo šta od toga što te baš nervira i baš ti nije konforno da preskočiš, pređeš, zaobiđeš, nego ima sve da naučiš. I ja ću ti reći da si okej tek kada sve naučiš. O tome ti pričam. A tebi u ovom postojećem sistemu ti zapravo za dvojku, pa nastavnik u fazonu, ma ne moraš ništa da znaš. Samo da te ne gledam više. To, se dana, to je danas klasična priča. Ma nešto te gledam, evo ti dvojka, idi tamo. I tako se završavaju stvari danas. Ja ti opet kažem, znači, ključ je u unutrašnjoj motivaciji. Kada imaš unutrašnju motivaciju, to što ti kažeš, onda ta žuljanja, potpuno se slažem, nekome zaista može, bar nije bre baždaren za biologiju, razumeš? I ja se slažem da u toj organizaciji školstva, i to jeste tako, da se prepoznaju zašto su deca talentovana, ali to jeste upravo to, da je ono zašto si talentovan. Brže završavaš i onda napreduješ u tome nevezano više od onoga što je neki čika rekao da ti treba da naučiš. Nego ti sada sistem omogućava da ti u biologiji, a treba da budeš biologičar, biolog, jel si se rodio za to, ti idi i istraži do 14. godine sve što ima i sve što te interesuje, pa možda to nije to. Možda ćeš tamo negde shvatiti da to nije to. Ali ti je sistem, odvratna reč, ali ja pokušavam da sistem pretvorim u nešto što je lepa reč. Zato što nam sistem treba da bi to sistemski mogli da rešimo problem sa sistemom. Ako me razumeš, šta hoću da kažem. Mislim da me razumeš. Da, volio bih još jedno pitanje da ti postavim, da te zamolim takođe da uputiš i gledaoce gde se mogu bliže upoznati sa metodama koje si izneo. Kada si spomenuo taj termin apsolutnog znanja ili potpunog znanja, pošto si sam predavač i pošto vršiš evaluaciju tuđe znanja, tu takođe dolazimo do nečeg što makar filozofski može biti sporno. Za tebe kao profesora, pretpostavljam, potpuno znanje predstavlja, recimo, rekapitulaciju informacija do kojih je taj učenik mogao da dođe, do onog što si mu ti saopštio i do onog na što si ga uputio. Ali problem konkretno sa znanjem i sa ocenjivanjem potpunog znanja jeste u tome što se ono ne može odrediti, zato što reprodukcija znanja spada u niži oblik znanja i daleko je od saznavanja. A saznavanje znači nadogradnju znanja i znači njegovo referenciranje na druge stvari. I onda dolazimo do ogromne problematike što nikada u istoriji čovečanstva nismo imali dva identična saznavanja. Ukoliko su tebi dostupne neke informacije i meni,
posve identične i ukoliko krenemo na put saznavanja, mi ćemo se razlikovati, nije važno u kojoj meri. Kako ćemo onda tu proceniti ko je zaslužio peticu? Pa, sad ću da ti kažem nešto. Ovo čemu sad pričamo o oceni. Znači, ti imaš nekakav set informacija iz neke oblasti za koje smo se dogovorili da čovek treba da ih usvoji u toj fazi svog života. Ti kada malo bolje razmisliš o procesu školovanja, ti zapravo shvatiš da gomilu stvari koje, što se kaže, nikad ti u životu više nisu zatrebale, ti negde si morao da prođeš. A jedna od zapravo ključnih stvari u procesu obrazovanja jeste mogućnost da odbaciš ono što si naučio. A ne možeš da odbaciš dok nisi naučio. Ja prosto hoću da kažem da ukoliko imaš ispravan set informacija za koje ti je neko, kako da kažem, koje ti je neko namenio da ih usvojiš, to je jako bitno u procesu, na putu onoga što je individualni put svakog ljudskog bića. Dakle, hajde da svi saznamo šta je to što nam je u nasleđe ono što su nam ostavili naši preci. Ti, što su nekada se bavili biologijom, u prevodu da ne izmišljamo toplu vodu. Hajde da vidimo šta je to što je naša do sada, šta smo shvatili o kosmosu, do sada dokle smo došli u matematici. Hajde da vidimo šta je to, a onda hajde da razmišljamo dalje o tome da li to ima smisla, da li to treba i može bolje i tako dalje, što je sada nadogradnja svakog pojedinca na ono što je set usvojenih znanja. Ali dokle god su znanja polovična, dokle god su znanja na nivou polovičnosti, ti zapravo nemaš osnovu na koju možeš da staneš da bi mogao da ideš dalje na svom putu. Tu se potpuno slažem da je na kraju sve prepušteno tebi kao čoveku. Ali, opet se vraćam na to, ukoliko si iz svoje primarne porodice, ukoliko te je primarna porodica očuvala da si blizak izvoru, i da si, a biti blizak izvoru zapravo znači da taj izvor može da puni potok kojim ti tečeš i postaješ ta reka i na kraju postaješ okean, je li tako? Ali nećeš, izgubit ćeš se ako izvor nije. Hoću da kažem da ukoliko si blizak i povezan sam sa sobom, ti zapravo sa odgovarajućim vođenjem kroz školu i tim, što ja kažem, setom informacija zvuči rogobatno, ali mislim da se razumemo, tebi su zapravo date mogućnosti da se razvijaš kao čovek samostalno na svom putu, onako kako ti misliš da treba, bez ugrožavanja drugih ljudskih bića. Zato što si blizu svog izvora. Da. Hvala ti za vreme koje si izdvojio i zamolit ću te još da je to gledaoce uputiš gde se mogu bliže upoznati i informisati. Ovo sve o čemu ja pričam zapravo je zapisano u knjigama. Knjiga profesora Petra Savića koja se zove Nova škola, za koju nisam siguran da li ona trenutno može da se nađe. Ja je od srca preporučujem. To je, ja opet kažem, kapitalno delo srpske filozofske misli za koje niko ne zna. A ono što je moja majka ostavila za sebe su tri knjige: Porodični bukvar, knjiga koja je prevedena, ne znam, na 6 svetskih jezika i koja je izdata u desetinama hiljada primjeraka, to je knjiga iz 2000. godine, koja se bavi problematikom porodice. Potpuno povezano i kroz prizmu ovoga što pričam o školi, mi smo pričali o školi sada, ali kažem uvezano je, ali znači problematika porodice. Druga knjiga iz 2015. godine je Bitka ljubavi. Bitka ljubavi je knjiga koja je nadogradnja Porodičnog bukvara i to je knjiga koja se kroz istu prizmu bavi međuljudskim odnosima. I ja znam, moja majka kada je tu knjigu pisala, ona je u glavi imala da je to knjiga namenjena ljudima koji planiraju da postanu roditelji. Ne samo njima, naravno, ali to je bio njen motiv za pisanje te knjige. I treća knjiga, koju ona nije završila, znači smrt ju je preduhitrila u tome, i ta knjiga, ja sam joj obećao pred smrt da ću je završiti, završio sam tu knjigu, zove se Izvorna škola i to je zapravo, zaokružena je trilogija, to je knjiga koja je posvećena školi. Ovo je o čemu sada pričamo. I te tri knjige postoje. One mogu da se nađu, znači, uvek je to nešto www, znači ima taj sajt porodičnibukvar.org, recimo, to je sajt na kojem se nalazi praktično ta zaostavština koja je ostala iza nje. Ono što smo mi nakon njene smrti uradili, prosto nije bilo ideja da sad to tako umre. Sad umrla žena, pa kao, ćao, nema više.
prosto formirali smo fondaciju koja se zove Milica Noković izvorno vaspitanje i ideja je prosto da nastavimo, evo ja sada pričam o tome, mi smo se evo, tako ovde našli da pričamo o tome, ideja je da ta priča ide da dalje živi i da ljudi prosto imaju pristup tim informacijama i da ljudi koji su zainteresovani da u svojoj porodici i u svom okruženju naprave da stvari bolje funkcionišu prosto mogu da dobiju informacije na koji način treba da pristupe toj stvari. Da. Pozivamo gledalce onda da se bliže upoznaju sami. Još jednom hvala ti na dolasku i na vremenu. Hvala tebi, Nemanja, puno.